Dobar vam dan, ovo je RTS Ordinacija, a ja sam Marija Popović. Ne plašite se lekara. Kod nas stručnjaci rešavaju dileme i zablude i pomažu nam da unapredimo svakodnevne navike, a tako će biti i danas. Na početku nam u goste dolazi porodica koja je dobila četvorke, dakle četiri devojčice istovremeno. Zatim ćemo u apoteci govoriti o preparatima protiv zatvora i na kraju ćemo razjasniti postoji li uopšte bazno i kiselo stanje organizma, ali i koje su dobrobiti redovne primene posta. Nadam se da ste spremni da uživamo zajedno. Svi su uvek dobrodošli. Ulazimo. Pre nekoliko meseci na Veliki petak jedna Iskra dobila je četiri rođene sestre odjednom. Pitate se kako? Rodile su se četvorke Iris, Inda, Irina i Ina. Hrabre i borbene bebe koje su uz pomoć lekara, mame, tate i svoje starije sestre prebrodile razne izazove, rizike i probleme. Da nam otkriju sve o toj borbi, sa nama su roditelji Marija i Đorđe Gaćeša, divne četvorke. I tu je negde Iskra, igra se po studiju. Dobro nam došli, dragi ljudi. Nemate pojma kako smo uzbuđeni što ste danas ovde sa nama. Hvala što ste tu. Hvala vama što ste nas pozvali. Pričat ćemo o svemu. Ali ja sam dugo razmišljala koje bi vam prvo pitanje postavila i rešila sam da vas pitam kako se ovo dogodilo. Jesu li ove divne četvorke začete prirodnim putem? Dogodilo se tako što smo suprug Đole i ja hteli smo još jednu bebu, da proširimo našu porodicu za još jednog člana. S obzirom da ja imam zdravstveni problem, rešila sam da se obratim lekaru koji je predložio da bi bilo najbolje da se uradi inseminacija. Inseminacija je potpomognuta da ostanemo u drugom stanju, ali spada u prirodne metode. To je u stvari samo obrađena semena tečnost muškarca. Dakle, nije vantelesna i vraćena u jajovode. Si stigla? Si stigla? Pridruži nam se. Da samo da čujemo šta nam je rekla mama. Dakle, bili ste na inseminaciji, u stvari, kada su bili vaši plodni dani, obrađeni spermatozidi, vraćeni su i vi ste ostali trudni. Jeste. Rekli ste zdravstveni problem. Kakav zdravstveni problem? Imam izostanak menstruacije. Odnosno, dobijem jednom u godinu dana ili ne dobijem uopšte. Zapravo, ako imam sreće, dobijem jednom u godinu dana. I zbog toga ste se naravno obratili stručnjaku. Prosto ne možemo da ubodemo, da kažem tako, plodne dane kada bih ja mogla da ostanem u drugom stanju. Sisko mi je se desilo prirodno, ali s obzirom da nismo hteli da bude velika razlika između dece, onda smo se obratili stručnjacima. I eto, Iskra dobila četiri sestre neplanirano. Ja se nadam da će one biti strpljive i da će nam dozvoliti da ispričamo ovu priču. Kako ste saznali da čekate četvorke? Bili ste nestrpljivi, radili ste kod kuće testove kao i svaka trudnica, ali kad ste u stvari postali svesni da u stomaku imate četiri bebe? Tek na trećem ultrazvuku. Na prvom ultrazvuku su bili blizanci, na drugom su bile trojke, tek na trećem su bile četvorke. Tada je suprug pitao našeg... Koji je to mesec trudnoće? Drugi. Drugi? Drugi, da. To je bila negde deveta nedelja možda trudnoći kada sam saznala da nosim četvorke. I kako ste reagovali? Pa bili smo pripremljeni. Jel? Pa kad su blizanci, pa trojke, nekako i četvrta beba, pa pripremljeni. A čekajte, kako ste reagovali na vest da čekate trojke? Je li to bilo šok? Jeste se pitali kako ćemo sad ovo da organizujemo? Ja uopšte ne mogu da zamislim koje je to veselje u kući. Pa sve je to jedna velika dogodovština. Znači, kad smo otišli na taj prvi ultrazvuk, pošto imamo stvarno super doktorcu i izgradili smo super odnos u toku prve trudnoće. A gde ste vodili trudnoću? U Domu zdravlja Savski Venac. Dobro. Marija je legla, doktorca je krenula da radi ultrazvuk. Čestitam, mama, evo ga, tu je jedna beba. E, čestitam još jednom, bit će blizanci. Nama je ta vijest super legla. Nadali smo se jednoj bebi, blizanci super. Odlično. Na sljedećem ultrazvuku je bilo, evo je jedna, evo je druga, a boga mi tu i treća. E, onda nam je trebalo nekih dva, tri
sata da obradimo informaciju, da se to slegne, da se smislimo šta ćemo, kako ćemo, jer ipak tri bebe su tri bebe, kako god da se okrene. Ozbiljan poduhvat. Ozbiljan poduhvat. I onda kad odlazimo na treći ultrazvuk, pošto se ultrazvuk radi poslije 10, je li tako? Tamo već čeka, ne znam, 7-8 žena. Doktorica kaže, evo imamo trojke, samo na brzinu da ženu ne stresiramo, da čeka s vama. Da. Evo jedno, evo drugo, evo treće. I onda dramska pauza, 20 sekundi, čekamo, ne znam šta se dešava. Doktorica se okreće prema meni, vidiš ti ovo, tata? Preko, vidim, ali... Ne razumem šta vidim. Neko, stao mi je mozak, džaba. Čestitam četvorke. Četiri srca kucaju. To je ono, kao grom iz vedra neba. Šta je ovo? Jo, prelepo. E, onda nam je trebalo 2 do 3 dana da obradimo informaciju. Pa šta ćemo, kako ćemo, pa ajde ovo, ajde ono, pa razmišljaj ovako, razmišljaj. Pa kako god da okreneš, to su 4 bebe. Šta A kako ćemo? Je, izvinite, kako je Iskra reagovala? Pa Iskra nije znala. Mi smo Iskru pripremali na sve to od prvog dana kad smo saznali da će biti četvorke, ali mala je ona bila, tek dve godine i nešto. Iskrić, dođite, damo. Hoćete da dođite vi da nam kažete kako ste vi reagovali kad ste saznali da ćete dobiti 4 sestre? Šta je ovo? To je neka prskalica, ali mogu ja da ti pokažem mikrofon? Kaži. Da mi kažeš, hoćeš Iskra? Kako? Evo, pričaš ovdje. Iša je gragača. Ti si Iskra gačeša. Iskra gačeša. Kako izgleda imati 4 sestre? Da li biste nam to rekli ovako, da svi čuju ovo ozbiljno pitanje? Ima neke... One samo plaču i vrište. Plaču i vrište? Da. A koja najviše voli da jede? Samo mleko. Kako ti... Kako je šuti uveću da bi oči? Prepavice, jel ti se sviđaju? Koja najviše plače? Ona samo kada mame. Kako se zove ona? Ne plače kada mame. Ona tamo što plače. Ona tamo što je tamo kada mame. Ona najviše plače? Da. Ali ti pomogneš, jel da? Da, ma da. Ti pomažeš, znala sam. Kako ćeš... Ti čuvaš seke. Šta ti je... Šminka. Pokazat ću ti posle, može? Smo se dogovorile? Da. Ti si moja drugarica. Pravo si žensko. Iskra, slobodno se igra i pričat ćemo još, važi? E sad, Marija, kako je izgledala trudnoća? Obično kada su četvorke, jel tako, u stomaku, koliko god je naravno tu sreće, tu postoji neki rizici, jel tako, jer je to veliki broj beba u stomaku. Šta su vam rekli? Ja sam trudnoću prvo počela da vodim u Višegradskoj gde mi je rađen postupak inseminacije. Tamo su mi predlagali redukciju plodova i abortus zbog broja beba. Dobro. Ni u jednom trenutku nisam mogla da se odlučim za abortus jer je željena trudnoća. Ne bi imalo smisla ni pred Bogom, a ne bih ni moja savest bila mirna da sam uradila abortus. A začete su na Svetu Petku da. I rodile se na Veliki Petak, što znači da ih neko gore stvarno čuva i voli. Još i 2 jabuke. Imam 2 jabuke. Slobodno se igraj sa voćkicama. Kako ste vi uopšte vagali tu odluku? Šta ste radili? Mislim, kako... Nismo vagali ni jednog trenutka. Znali smo da... A ste znali za rizike? Da. Da, bila sam spremna da kažem da sve 4 budu mrtvorođene, jer je to jedan od najvećih rizika. Iskra. Od posledica koje mogu da nastanu... Nema bebe tu. Od posledica koje mogu da nastanu u trudnoći i problema i komplikacija do toga da najstrašnije bi bilo za jednu majku da joj deca budu mrtvorođena. Bila sam spremna na to, ali nisam bila spremna na abortus. To bi značilo da nekako sam se vodila tim da ako bi otišla na abortus, ja sam rešila da ih ubijem, a ovako je neka viša filar rešila da ne trebaju da se rode. To je meni u mojoj glavi nekako bilo olakšanje. Bilo pravo rešenje. Da, pravo rešenje. Bila sam svesna toga da će biti rođene ranije, jer nakon... A koliko su rođene ranije? 3 meseca. 3 meseca, je li tako? To je kraj 6. početak 7. meseca. 5 dana sam ušla u 7. mesec. Odnosno, vodeljak mi je pukao 5 dana na
dan 7. meseca i održavala sam ga 7 dana još. Do velikog petka sam uspela da ga održavam, iako sam se vodila tim da prođe veliki petak, da prođe 1. maj i da prođe Đurđevdan, pa mogu da se porađam kad su svi lekari tu. Ali jednostavno, negde je bio zapisan datum kada one treba da se rode. A koliko ste ih čekali da dođu kući? Dakle, od momenta kad ste se porodili od velikog petka, koliko je prošlo dok su došle kući? 129 i 141 dan smo ih čekali. A 129 dana, ko je stigao posle 129. Iris, Inda i Irina su stigle posle 129. dana. 141. dan je stigao Ina kući. I kad su se kompletirale? Kako je to? Mislim, je li se skupila porodica? Je li bilo suza? Šta se dešavalo u vašem domu? E onda smo sjeli i rekli, a šta ćemo sad? Sad počinje prava žurka. Sad počinje žurka, tako je. Da, preskočili smo jedan veliki deo razgovora, a to je taj period kad vi čekate da se one zdravstveno stabilizuju posle porođaja. Marija, kad ste se porodili na veliki petak, kako izgleda ta njihova borba koja traje nekoliko meseci? Kako vi prolazite kroz to i šta vam lekari saopštavaju u kakvom su stanju bebe? S obzirom da su se rodile dosta prevremeno. Koliko su imali kila? Iris, Inda i Irina su imale po kilogram na rođenju i po 35 cm. Ina je imala 790 grama i 33 cm. Borba je bila duga i teška i neizvesna do samog kraja. Irini su pripisali tešku dijagnozu. Ina je rođena sa nezrelim crevima, pa mesec dana skoro nije jela. Iris i Inda su imale krvarenje na mozgu prvog i drugog stepena. Ni u jednom trenutku ne mogu da kažem da smo bili mirni, da kažem da ćemo pozvati i da će nam reći danas je sve u redu. Uvek je imalo nešto da nam se saopšti. Odlasti dva put nedeljno da ih vidimo. Pa skoro mesec i po dana je prošlo od kad smo ih prvi put dodirnuli. Pa najizbiljnija kriza traje dok ne krenu kući. Jer dok god je beba u, da kažem, bolničkim uslovima, postoji šansa za pojavu nekog problema. Najjednostavnije rečeno. Ako ništa drugo, neka manje ili više bezazlena infekcija koja izazove porast temperature. Automatski jedan od razloga da beba ne može da bude otpuštena. Da, da. A rekli ste malo čas da je beba imala tešku dijagnozu. O čemu se radilo i kako se ona sa tim izborila? Koja beba beše? Irina. Treća po redu. Nastala je patnja u nekom trenutku. Marija, se vi nećete ljutiti da ja uslo? Ja želim da te smirim. Draga, nemoj da plačeš, molim te. U ovom studiju niko ne može da plače. U ovom studiju svi treba da budu srećni. Joj, dušo. E, ja ću vam je prepustiti čim bude počela da plače, a ja ću imitirati vas sve što radite, pa se nadam da će kod mene uživati. Koju sam ja damu uzela? Izvinite što još ne mogu da upamtim. To je Iris, to je prvorođena. Ovo je Iris. Da. O, Iris, evo sad ću da... Izvinite, gde smo stali? Opa! Izvolite, damo. Kod Irine je u nekom trenutku došlo do patnje i najžalije od svega mi je što nikada nećemo saznati da li je patila u mom stomaku prilikom porođaja, transporta ili gde već. Došlo je do oštećenja mozga. Imala je 3 ciste na mozgiću ispod kojih se mozak više ne razvija. I tu nastaje ožiljno tkivo i tu će biti neki od problema s kojima ćemo se susresti. Dijagnozu koju Irina ima vodi od najblažeg da bude problem sa motorikom, koncentracijom, pamćenjem do cerebralne paralize. I to je nešto što nećemo saznati do njene 3. godine s čime se susrećemo. Bili smo pre neki dan na ultrazvuku na Institutu za neonatologiju na redovnoj kontroli i radiolog koji je radio ultrazvuk je zadovoljan. Ciste su popucale pre više od 2 meseca. Ona je najnaprednija, ali smo se s njom stvarno najviše i trudili jer
Ja, evo, prvi put pričam o njenoj dijagnozi jer krili smo ju naše porodice do nedavno. Mogu samo slobodno da kažem da se pohvalim sa njom, to je Irina. Jedina je koja je kod kuće sikila. Prva je guknula, prva je se nasmejala. Fizioterapeut procenjuje da nam je ona, da kažem, u najboljem stanju od njih četiri, odnosno njih tri. Stvarno? Nekako sam njoj najviše vremena posvetila i da se vežba i da se radi, jer moramo da izvučemo do te druge godine, dok izlačimo sve iz njih, da prestignu svoje vršnjake, mora da dostigne, mora da... Iskra. Ne sme da zaostaje. I onda se s njom, da kažem, najviše i trudimo. Trudimo se da radimo podjednako sa svima, ali nam je ona nekako na prvom mestu, baš zbog te dijagnoze. E sad, kako izgleda jedan vaš dan? Od ujutro do uveče, kako se vi izborite sa obavezama za četiri bebe? Jer mame vrlo često imaju mnogo obaveze sa samo jednom bebom, a ne sa pet devojčica u kući. Ko pomaže? Nemamo jutro i veče, to je prvo. Nemamo doba dana uopšte. Trudimo se da nametnemo neku satnicu kad je kupanje, kad je hranjenje, kad je odlazak u krevet, ali oni imaju svoj ritam i oni ne odustaju od toga. I trudimo se da se mi njima prilagodimo, generalno da bi nam bilo lakše. A ko pomaže, Marija? Jel ste sami kod kuće? Sam, nas troje. Šta je vama u stvari najviše pomoglo da ostanete sabrani? Dakle, da budete jaki i da i sačekate u, da tako kažem, što boljem psihičkom stanju, jer to je, kako da kažem, vrlo je teško i zamisliti tu vrstu stresa koju roditelji mogu da prođu kada se bebe rode prevremeno. Ljudi koji me poznaju kažu da mi je izmazanje postala opsesija, jer sam strogo vodila računa da to bude na 3 sata, da imaju što veću količinu mleka da im odnesem da jedu, i znala sam da ako ja budem uznemirena i ako se ja budem nervirala oko svega toga, mleka će biti sve manje. I onda sam tako pokušavala sebe da smirujem da moram da ostanem hrabra i mirna da bi mleka bilo što više za njih. To mi je pomagalo. Pomagalo mi je odnošenje mleka na Institut za neonatologiju i taj razgovor sa njima ispod njihovog prozora i prepričavanje dana, sretanje sa drugim roditeljima čija deca leže tu. Bila sam svesna da mi je stručna pomoć psihijatra bila potrebna u tom trenutku, ali sam se vodila tim da ako odem... A ste imali pomoć? Ne, ja sam odlučila da ako odem... Bila sam sigurna u stvari da ću dobiti neku terapiju, pa makar za smirenje ili za spavanje, a u tom trenutku morat ću da odustanem od dojenja. Jer... Ja ću u stoliću. Izvoli. Kakva mama. Puna razumevanja za svoju princezu. Skroz ti se slaže fotelja, da znaš, divno ti stoji. A s druge strane, našu sam utehu u Bogu. Čitala sam o čudima o manastiru Tumanama i rešili smo da odemo, da ja sebi nađem utehu u nečemu. Nisam bila do tad neki vernik. Nismo ni mi ni sad neki preterani vernici da odlazimo redovno u crkvu, ali prosto za nešto sam morala da se uhvatim. Molitva i taj odlazak u Tumane mi je pomogao da ja budem mirna, da osetim neki mir i spokoj u sebi, da odslušam tamo molitvu i da poljubim mošti i da se pomolim za njih četiri i za Iskru. Značilo mi je mnogo. Pa onda uzimanje ikonica sa odorom Svetog Zosima i Svetog Jakova koje su one imale u inkubatoru sa sobom, meni je opet dalo neki mir. Drugi odlazak u manastir Tumane, i mogu slobodno kažem da sam tad prestala da plačem. Nakon drugog, da. Otišli smo kada je bilo presolačenje mošti. A koliko ste pre toga plakali? Često? Mnogo. Imala sam utisak da ne mogu da se zadržim u kući. Trudila sam se da ne plačem ni pred Đoletom, ni pred Iskrom. Trudila sam se da zadržim sve to za sebe, da ostanem hrabra, da budem ja hrabra mama. Tako da su noći bile duge. Nisam mogla da se isplačem, nisam mogla da izbacim to sve iz sebe. I onda to kad odem
ispred bolnice i kada stojim pod prozorom i kada ispričamo da ih volimo najviše na svetu, osjećala sam neko olakšanje, ali... Sad rekli ste da su vam mnogo pomogle molitve i to što ste odlazili u manastir Tumane i da ste tu prestali da plačete. Zašto? Šta vas je tu ojačalo? Ni sama ne znam. Ste razgovarali tamo sa duhovnicima? Jesu vam dali, kako da kažem, neki savet kako da ojačate? Ili samo prisustvo vam samo je značilo? Samo prisustvo, to da sam uspela da dođem do mošti i da se pomolim i da sam tu i da mi to da neku snagu. I danas da nema situacije u kući da ja ne kažem hvala Svetom Zosimu i Svetom Jakovu, jer mislim da su nam oni pomogli, da su oni zapravo njihovi zaštitnici, bez obzira što su rođene na Veliki petak, začete na Svetu petku, što im je pravi termin kada su trebale da budu rođene na Ognjenu Mariju, što su došle kući na Blagu Mariju i na Petrovdan. Sve su bili praznici i meni to daje snagu, to je dar od Boga i znam da sam uradila pravu stvar. Definitivno ove divne devojčice neko gore čuva, kako mi narodski kažemo. Vidim da su nam se bebe uznemirile. Ja bih sigurno imala još svašta nešto da vas pitam. Oprostite ako sam ja bila dekoncentrisana, ali sam toliko bila uzbuđena što su sve one ovde sa nama, što ste vi danas ovde sa nama. I sigurno će biti prilike da se ponovo vidimo i da pričamo na ovu temu. Ja vam želim još dece, s obzirom na to da znam da želite još dece. Pa, je li imate neki, kako da kažem, plan gde ćete stati? Ili? Pa na sedmoro. Na sedmoro? Na sedmoro. Znači još dve bebe. Još dve. Pela nam je, ako bi nam se želja ispunila, da sledeće trudnoće budu bliznice dečaci. Hvala vam mnogo, divni ste. Hvala vam. Iskra je tu negde. Ćao, Iskra. Đorđe, hvala vam. Hvala što ste smirivali bebe. Hvala na tome što ste tako divan tata i suprug. Marija, ostajte tako jaki, čuvajte svoje princeze. Vidimo se ponovo. Želimo vam dobro zdravlje. A shvatili ste, na početku neke borbe sve deluje nedostižno, ali kada postoji vera, podrška i znanje lekara i čuda su moguća. To dokazuje i priča koju smo upravo čuli. Mislite o tome. A ostanite sa nama, odlazimo u apoteku. U apoteci, kao i u ordinaciji, nema sramote šta god da je u pitanju. Zato ćemo govoriti otvoreno i bez ustezanja, ovoga puta o preparatima protiv zatvora. Vrlo neprijatna situacija koja ume da stvori ne samo stomačne neprijatnosti, već i ozbiljnu nervozu. Sve o tome pitamo stručnjaka. Sa nama je magistar farmacije Andrijana Cvijetinović. Andrijana, dobro nam došli. Hvala što ste danas sa nama. Hvala vama. Andrijana, koja je to mera, što bi se reklo? Koliko to čovek dana treba da ne ide u WC, da izostane stolica, da bi sada neko pomislio da je to situacija koju treba da rešava i da izazove tu stolicu ako je već nije bilo? Nekih 10 dana ako izostane pražnjenje, onda već treba posavetovati se ili u apoteci ili bar u kućnim uslovima probati sa nekim prirodnim laksativom. A šta to od namirnica može da pomogne, što bi se reklo, da se ta stolica podstakne? Mi smo naučili da suve šljive treba potopiti, pa da su tu i mekinje, ali šta još tu može da koristi, koliko brzo će to, recimo, eto, delovati? I suve šljive i mekinje, čak i jabuke su bogate pektinom, a pektin odlično vezuje vodu i samim tim čini sadržaj creva, odnosno ispunjava creva, pravi veću zapreminu. Mekše bude, ovo? Tako je. Pored toga, razni čajevi i lisna to povrće. Bilo šta, zelena salata, spanač, blitva, kelj, prokelj, sve. To je sve bogato magnezijumom. A magnezijum je odličan zato što vezuje vodu i skuplja u crevima i samim tim se povećava zapremina i olakšava pražnjenje. Šta od čajeva može da podstakne stolicu i uopšte koliko su čajevi bezbedni za rešavanje ovog vrsta problema? Čajevi su potpuno bezbedni i veliki broj, veliki spisak čajeva koji može da se koristi. To su i nane i kamilice, koju uvek svako ima skoro u svojoj kući. Zatim sena, krušina, matičnjak, anis, eto recimo. Sena možda najbrže deluje. Neko vreme je potrebno da bi
to počelo da deluje. To uglavnom nekada traje i po ceo dan, nekada i do 72 sata, ali uvek nekako prva linija u kućnim uslovima. Dakle, nekada je potrebno čekati i čak 2 do 3 dana da deluje čaj. Tako je, kada su u pitanju sve ostale biljke koje sam navela, osim sene. Sena najbrže deluje, ali... Koliko njoj treba vremena? Njoj treba možda od 6 do 12 sati, ali ona sa njom ne treba preterati tokom dana, ne preko 3 do 4 šolje, zato što sena može da izazove osjećaj grčeva. Jer je bogata tim supstancama koje u sebi mogu da stvore te grčeve u crevima i onda to stvara dodatnu nelagodnost. E sad, tu što se tradicionalno pominje je čuveno ricinusovo ulje. Sad, za koga je ono i koliko brzo deluje, uopšte, da li je to bezbedan preparat? Jeste, apsolutno. Sva ta ulja spadaju u grupu mazivnih laksativa. Dobro. Pored ricinusovog, tu je i maslinovo ulje i parafinsko ulje. I sva što bi se rekla, lakše će ta stolica proći kroz creva. Tako je. Sama reč kaže mazivna ulja. Dobro. I zbog maskiranja ukusa, kako bi podnosili, to uvek ide za pacijente odrasle, odnosno 16 plus godina. Uvek treba ta ulja držati u frižideru, bar sat vremena pre upotrebe, da bi se maskirao taj loš ukus koji se osjeća. A onda je dovoljno, s tim ne treba preterivati, 1 do 3 kašike dnevno. A kako, izvinite, Andrijana, je li se to uzima uz vodu ili na prazan stomak ili koji je način? Uvek najbolje uz neku hranu ili sipati u čašu nekog gustog soka. Ulje su potpuno bezbedna, ne treba samo preterivati da ne bi prosto došlo do dijareje posle. Deluju najbrže možda. Znači, može proliv posle njih da se dobije? Tako je, ako se pretera sa upotrebom, jer prosto tako stvaraju tu mazivnu oblogu. Ali 1 do 3 kašike je sasvim dovoljno dnevno da se uzme, a imaju jako brzo dejstvo, od 3 do 8 sati. Jel' tako? Da. Dakle, to je možda brži efekat nego čajevi. Apsolutno. E, sledeća stepenica, odnosno sledeći proizvod koji neko, jel' tako, može da odabere, ali naravno s konsultacijom sa stručnjakom, su neke određene kesice. Tu su neki praškovi, na tim preparatima piše da su na biljnoj bazi i da se obično razmute u čaši vode ili neke tečnosti i popiju. O čemu se radi, kakvi su to preparati? To mogu da budu hemijski preparati, preparati u kombinaciji sa nekim biljnim supstancama. Dobro. Uglavnom, uvek je sigurnije uzeti biljnu varijantu i probati, jer ona će da odradi možda stvar. Ako ne, onda preći. Ne treba se odmah hvatati za hemiju ako nismo ni probali ovu lakšu biljnu varijantu. Da. Jer hemijska varijanta će sigurno da deluje. Jasno. Ili ima neko ko ne sme da ih uzme? Uglavnom ne. Uglavnom ne. E sad, nova stepenica, što bismo rekli, su tablete. Jel' tako? I to je ono što mi zovemo laksativi. O čemu se radi, koliko su to ozbiljni preparati i koliko u stvari su rizični da ih uzmemo na svoju ruku? Vrlo je malo mogućnost neželjenih efekata, izuzev ako se ne pretera, pa može da dovede do dijareje. I njihovo dejstvo isto nekih do 12 sati bi trebalo da reaguje. I sad vi verovatno očekujete da vas pitam, ima li neko ko ne sme da ih uzme? Pa nema. Nema. Ne treba preterivati, ali nema. Ali ipak, evo... Ali ja uvek volim tu prirodnu varijantu, jer ako već nam je to dostupno i naši stari su se lečili iz prirode, onda ajde prvo to da probamo. Jasno. Pa ja ću opet reći, nemojte vi ništa na svoju ruku, imate farmaceute, pa pitajte, oni će vam reći i dozu i šta je najbolji i najbezbedniji izbor za vas. E, dobro, dakle, govorili smo o tabletama. I sada postoji jedno rešenje, to su čepići ili supozitorije za one drastične situacije. Da nam objasnite šta su supozitorije, kako se koriste i kakav je to preparat. Supozitorije su farmaceutski oblik koji je u obliku valjka, kao izdužena tableta. Izgleda kao neki metak. Tako, baš tako, kao metak. Kupasto gornji deo, pakovan u plastične te supoforme koje se oljušte. Oni su, sve vrste tih laksativa supoformi, odnosno supozitorija, su kao mekane. One se uglavnom čuvaju u frižideru, onako imaju strukturu mazivnu. Dobro. I ubacuju se rektalno. Žene koje koriste vaginalete, vrlo liče na vaginalet. Tako je, tako je. I stavljaju se rektalno, on ima jako brz način. To znači u analni otvor. Tako je. Ali tako, prstom. Tako je, tako je. Ruke se samo operu, oljušti se ta folija, stave se i on ima jako brz način dejstva, nekih 2 sata već. Potpuno su bezbolne i bezbedne i nastupa dejstvo nakon nekih 2 sata. I sa njima ne treba preterivati, dovoljno je 1 uveče ili eventualno 1 ujutru, 1 uveče. I to je sve.
E, dobro, koliko često sme ovo da se koristi? Naprimjer, baš ove supozitorije, jer ljudi koji ih uzmu osete olakšanje. Da li je ovo nešto što će, recimo, usporiti prirodno pražnjenje creva? Znate, ono da olenjite creva, često koristite čaj, često koristite prašak ili ovu supozitoriju, pa napravite situaciju da vaša creva neće ni da rade bez tog nekog pomoćnog sredstva. Upravo tako, ali zato treba koristiti samo neko vreme, pa onda prorediti bar svaki drugi dan. I ako se primijeti da se stolica uspostavila, onda sa tim treba prekinuti. Baš iz tog razloga da ne bi doveli ni do dijareje, a ni do lenjih creva ako nastavimo stalnu primjenu. Dakle, svaki od ovih preparata, pa čak i čajevi, mogu da olenje creva. Tako je, ako se naviknu da samo se to koristi kao način laksati. Kao način pražnjenja creva. Absolutno. E sad, tu su ljudi koji imaju hemoroide. I to je vrlo jedna neprijatna stvar. Šta je sa ljudima koji imaju hemoroide? Smeju li da koriste ova sredstva protiv zatvora? Pričamo i ovim čepićima, odnosno supozitorijama, čajevima, tabletama, praškovima, šta god da je, kako da kažem, opcija izbor. Oni smeju, ali vrlo dozirano. Mm-hmm. Recimo, uglavnom je bolje da koriste blaža sredstva. Dobro, to su biljna. To su biljna, recimo, iz kućnih mm-hmm. uslova da promene ishranu, bolji način života, pokretljivost, kretanje. A onda da dodaju čajeve ili te eventualno preparate na bazi suve šljive, jer to ne stvara grčeve. Dobro. A posebno ljudi koji imaju hemoroide, a koji još i krvare. Tu treba biti vrlo oprezan. I tu... Smeju oni ove supozitorije, brzo delujuće? Oni smeju brzo delujuće supozitorije na nivou glicerola, nikakav problem, ali i to isto pod kontrolom i da se isprati, a onda baš ako dođe do krvarenja hemoroide i slično, onda uzeti mast za hemoroide kako bi se to što pre preveniralo. Jasno. Hvala vam mnogo na ovim korisnim informacijama. Vidimo se ponovo, dođite nam. Hvala vam. A vi znate da ću vam ja na kraju reći da ne kupujete i ne primenjujete bilo koje sredstvo bez konsultacije sa stručnjakom. A nama sledi priča o kiselosti organizma. Na društvenim mrežama već dugo kruže savjeti kako bi svakog jutra trebalo uzeti kašičicu sode bikarbone da bi se postiglo takozvano bazno stanje organizma, jer ako je telo ukišeljeno, to nije dobro. U vezi sa ovim bilo je dosta polemike, ali su mnoga pitanja ostala otvorena. Šta je tačno, da li hrana zaista utiče na kiselost organizma, kako postići ravnotežu i kakve veze sa tim balansom ima post? Odgovore na sva ova pitanja daće nam stručnjak, a sa nama je danas specijalista interne medicine, dr. Dragan Ivanov. Doktore, hvala što ste danas sa nama. Hvala i vama na pozivu, zadovoljstvo mi je. Interesantna je tema pred nama. E sada, doktore, ispisat će nam se jedna grafika koja će nam ukazati na to koje navike mogu uticati, dakle, mogu uticati na povećanje kiselosti organizma. Verovatno, određene ove navike neće kod svakoga dovesti do neravnoteže, ali to ćete nam objasniti i kaže. Korišćenje rafinisanih namirnica, korišćenje velikih količina mesa, korišćenje velikih količina alkoholnih pića, kafe i veštačkih napitaka, nedovoljan unos vode, fizička neaktivnost, stres i potištenost, pušenje, kasne večere, korišćenje nekih lekova i zagađenje vazduha i nedovoljna količina kiseonika. Poznato je da korišćenje rafiniranih veštačkih namirnica, brojni radovi sad rađeni posljednjih nekoliko godina. A na primjer, govore... dajte nam nekoliko primjera koje su to namirnice. Mhm. Čokolada. Joj. Doktore, sladoled. Pa zašto? Sladoled. Znači slatkiši. Grickalice. Beli šećer. Prekarski proizvodi. I proizvodi od belog šećera, belo brašno i proizvodi od belog brašna. Ja znam kad kažem čokolade i to nisu zdravi, to svi pričaju, ljudi opet jedu čokolade. Ajde da vas naučim kako se jede čokolada. Znači, uzme se čokolada za kuvanje. Crna. Uzme se jedna mala kockica i jedno 3-4 minuta ta kockica se kao bombona rastapa ustima. Dobro. Opet uzmemo drugu polovinu kockice i opet tako sisamo i osjećaj za slatko nalazi se u ustima, ne u želucu. I što se duže čokolada, te sitne male količine čokolade zadržavaju ustima, osjećaj slasti će biti prisutan kao da smo pojeli 2-3 table čokolade. Znači, Dame će vam biti zahvalne na ovom savjetu. Koliko? Evo, da budem da režim, znači pola kockice, pa onda opet pola kockice i sa dve kocke mi stvarno možemo dobiti onaj željeni osjećaj slasti. Što bi se reklo, pola štanglice. Pa da. I da imamo isti osjećaj slasti. Pa niste baš darežljivi. Kao da smo pojeli celu tablu. Bar pola čokolade.
Čuvam ovo pitanje u vezi sa sodom bikarbonom kada prođemo sve ove, jel tako, stavke, pa ćete nam i na to odgovoriti. Kaže, korišćenje velike količina mesa. E sada, doktore, da razjasnimo. Kada neko želi da jede meso i ne želi da odustane od mesa, koliko je to puta nedeljno prihvatljivo da jede meso da ne bi opteretio svoj organizam? Pa ajde ovako da vam odgovorim. Sve je lek i sve je otrov. Razliku čini doza. Dobro. Najidealniji proteini su proteini biljnog porekla. I ako hoćemo da budemo idealni, mi ćemo jesti proteine uzimati iz mahunarki i drugih biljaka. Dobro. Ja znam da je realnost takva da ljudi hoće da jedu meso i vole da jedu meso, ali u tom slučaju ta količina mesa treba da bude mnogo manja. Kolika? Pa sad dva puta nedeljno po porcije mesa ili kako? Jel postoji neka mera koju neko može da ispoštuje, što bi se reklo? Pa znate što, nekada su ljudi jeli meso, ali jedan put nedeljno. Ne smemo zaboraviti da su životinjske proteini najveći nutritijenti koji zakišeljavaju krv. Kada životinjske proteini uđu u metabolizam i kada uđu u ćeliju, kada ćelija njih razgradi, dobije se, mi to kažemo, metabolički produkt ili dobije se metaboličko smeće koje je izuzetno kiselo i zakišeljava organizam. Ako već jede se meso, to treba budu manje količine, dobro, a velike količine zelenog lisnatog povrća koje je izuzetno alkalno ili koje ima izuzetno bazni efekat i bazno dejstvo na naš organizam. Evo sad, doktore, da prođemo ovih nekoliko stavki da vidimo da li nam tu nešto nije jasno. Kaže, pre nego što naravno krenemo na novi spisak važan za ovu temu, kaže, korišćenje velike količina alkoholnih pića, kafe i veštačkih napitaka, tu mislimo na gazirano, na raznorazne, na energetska pića, slično tome, ali tako, to sve nije... Da, mislim da tu nema šta da se, to je jasno da je nezdravo. Nedovoljan unos vode, koliko bi to vode trebalo popiti da ste bezbedni? Znači, u regulaciji. Dobro. Kiselo-bazne ravnoteže krvi i celokupnog organizma, ključno mesto imaju bubrezi. Dobro. Da bi bubrezi mogli da izvuku te kiseline, treba im voda. I zato mi svakog dana treba da popijemo oko 2 litre tečnosti. Barem. Kaže, fizička neaktivnost, to je potpuno jasno, treba šetati, stres i potištenost, pa dobro, do sada za ove godine nismo čuli da stres utiče pozitivno nikada, pušenje takođe, kasne večere, to ljudi rade, jedu kasno pa legnu, to izbegavati. I time blokiraju jedan blagosloveni, čudesan proces koji se zove autofagija. Aha. Ne zaboravimo, ovo je prilika. Autofagija ima moćno dejstvo u prevenciji gojaznosti, insulinske rezistencije, šećerne bolesti, infektivnih bolesti, kardiovaskularnih bolesti, regulacija lepida, osveženja i detoksikacije organizma i tome slično. Ne bi više o tome. Da, ali moram vas pitati, zato što vrlo često čujemo oprečna mišljenja u vezi sa autofagijom. Da nije za svakoga, da ne može svako da je podnese. Ima li neko ko ne sme i ne može svako da primenje? Svako pravilo ima izuzetak. Dobro. Znači, izuzetci potvrđuju pravilo. Dobro. Autofagija je lekoviti mehanizam i treba da ga koristimo. Ko ne treba? Pa osobe koje su pothranjene u kaheksiji, osobe koje su na, recimo, hemoterapiji, osobe koje su u pubertetu, trudnice, ali, znači, za čoveka, za opštu populaciju, autofagija je mehanizam koji treba da aktiviramo. E sada, doktore, ja bih volela da pređemo na ove namirnice koje utiču na to da se organizam vrati u ravnotežu i vrati bazno stanje. E sad, pre toga, dok nam se sve to ne ispiše, ja bih volela da nam objasnite tu čuvenu priču o sodi bikarboni. Sećate se tih saveta sa interneta. Šta kažete, da li je to način da se organizmu vrati baznost? Moje mišljenje je da soda bikarbona nije pravi izbor za alkalizaciju, odnosno za postizanje baznog efekta i za dovođenje našeg organizma u bazno stanje. Dobro. Zašto? Evo, reći ću. Znači, mi kada popijemo sodu bikarbonu, ona će ući u želudac, samo će se sastati sa hlorovodoničnom kiselinom. Automatski će se tu istrošiti. I što sad? Ta soda bikarbona se potroši i, kao kažem,
nestane u sukobu... Već u želucu. Da, već u želucu. S druge strane... Pa kažu da stvara dosta i gasova. Tako je, nadimanje stomaka. Zbog čega? Da bi se hrana svarila, sadržaj u želucu treba da bude određene kiselosti. Treba da bude sadržaj kise u želucu. Ako mi stavimo sodu bikarbonu, mi ćemo neutralizati kiselinu. Neće biti dovoljno kiseline u želucu. Varenje neće biti dovoljno. Posebno belančevine neće se moći svariti jer nema dovoljno kiseline. S druge strane, mikroorganizmi koji ulaze sa hranom neće biti ubijeni od strane hlorovodonične kiseline. Tako da to za mene nije pravo rešenje. Ako hoćemo nekim napitkom da zakiselimo naš organizam, moj savjet je... Da zakiselimo ili da... Hvala, da alkalizujemo naš organizam, da neutrališemo kiselost i da ponudimo baznost našem organizmu, onda treba da pijemo sok od limuna. Dobro. I da ga zasladimo sa medom. U mlakoj vodi. Tako je. I limun i med, između ostalog, imaju i pozitivan bazan efekat na naš organizam. I evo da vidimo šta kaže, koje su to namirnice koje mogu uticati na povećanje alkalnosti organizma. Kaže, to su limun i drugo voće, koštunjavi plodovi, med, zeleno povrće, začinsko bilje, proso, kinoa i amarant. Interesantno, nisu sve žitarice, reći ćete nam i koje treba izbjegavati. Voda, čajevi, limunada, kefir, jogurt, kiselo mleko, tu su neke, da tako kažem, egzotične namirnice, avokado, kokos, masline i druge semenke i hladno ceđena ulja. Alkalna dijeta, to je dijeta koja je utemeljena pre svega na svežem voću i svežem povrću. Dobro. A kome se inače prepisuje u, kako da kažem, u medicini, jel? Aha. Pa evo, osobama koje se nalaze u metaboličkoj acidozi, recimo bubrežna acidoza, gde je porast kiselosti i organizma, pa i krvi, takav da ugrožava život, tada alkalne dijete su u istom rangu, kažu najnoviji radovi, a čitao sam i pred ovu emisiju dosta, kaže da alkalna dijeta ima isto mesto, čak može da zameni određenu farmakološku terapiju, čak ima negde i prednost u odnosu na farmakološku terapiju. Ko ima ove probleme sa bubrezima? Samo još jedno detalj da ne bi zbunjivalo obične ljude. Šta je kisela, šta je bazna hrana? Nije kisela hrana ona koja je kisela u ustima. Nema ona kiseli efekt na naše telo. Ili hrana koja je kisela u tanjiru pre nego što mi jedemo. Bazna hrana je recimo kiseli limun. Skoro svo voće, pre svega grožđe. Dobro, koje je izuzetno slatko. Jeste, ali izuzetno alkalno. Najalkalnije je i sveže grožđe i suvo grožđe. Dobro. Lubenice. Opet slatka. Tako je. Kajsije. Dobro. Drugo voće koje je recimo borovnica, breskva, malina, zatim... Sada ne bi nabrajao, znači skoro sve vrste voća su alkalna. Mi ne treba da jedemo samo alkalnu hranu. Oko 75% treba da bude hrane alkalno, negde oko 25% da bude hrana koja ima kisele metaboličke produkte koja je zakišeljava. Kao na primer? Znači, rešenje nije samo u alkalnoj hrani, u alkalizaciji organizma, nego u balansu između baza i kiselina u našem organizmu. I zato neke žitarice koje imaju kisele metaboličke produkte i koje svrstavamo u kisele namirnice, treba da jedemo. A šta ste rekli, koje su žitarice te koje su, da tako kažem, kiselije? Mi smo shvatili da su proso, kinoa i amarant, one koje... Papirinaš, pšenica, oni su malo... Kiseli, da. Zato i kažemo ne toliko belog brašna, belog hleba. Tako je. S tim što ta kiselost bude još izraženija kada se koriste belo brašno i proizvodi od belog brašna, ta kiselost biva, tako i s kvasom, biva umanjena, amortizovana kada se koristi u celom zrnu i kada mi to, te žitarice jedemo sa voćem koje je dominantno alkalno, onda dobijemo jedan idealan balans unosa i alkalnih i manjih količina kiselih namirnica. Kaže, koštunjavi plodovi, tu mislimo verovatno na badem, lešnik, orah, indijski orah, sve što je orašasto, ali tako?
Badem je za mene favorit, ubedljivo najalkalnije orašasto voće, odnosno koštunjavi plod. Dobro. Recimo, ako neko ima povećenu kiselinu, kad dođe do četvrtog badema... Mislite u želucu kiselinu? Da, ako neko ima povećenu kiselinu u želucu i koga muči žgaravica, treba da jede bademe. Kad dođe do četvrtog, petog badema, kiselina će biti neutralisana. I zato ja pacijente koji imaju gastritis širi, povećenu kiselinu, GERB, onaj refluks, vraćanje kiseline iz želuca u jednak i u grlo, ja njima kažem svakog dana, odnosno za doručak svakog jutra pojedite 15 do 20 ili 20 do 30 sirovih bazema, vaša kiselina će biti pod kontrolom, nećete imati pojačanu kiselinu i stvorit će se uslovi za zaceljenje gastritisa, erozija na suzokoži želuca ili čira. Mogu da jedu bademe i presnu šargarepu koja ima isti efekt, neutrališe. Znači, do pola šargarepe neće se stići, a kiselina i ta žgaravica već će biti neutralisana. Sveža šargarepa i bademi rešavaju želudačnu kiselinu. Pa divno. Na prirodan način. Tako je. Na prirodan način. Za med smo rekli, dakle, koristi. E sad, zeleno povrće, na što tu mislimo? Blitva, rukola, brokoli, kupus, kelj, prokelj, šta još? Spanat je. Spanać. Broj jedan, da. Dobro. Broj jedan. Spanać i, broj jedan, dobro. Tako je. I zato, ako neko već jede mese, neka jede manju količinu mesa. Dobro. A veliku količinu zeleniša. E sad, tu su kefir, jogurt i kiselo mleko. Da sad razjasnimo tu priču o slatkom mleku. Da li je zaista odraslom čoveku potrebno slatko mleko i kako ono utiče na ovo stanje kiselosti i kiselosti u našem organizmu? Moje mišljenje je da mleko i mlečni proizvodi nisu potrebni odraslom čoveku. Dobro. A šta ćemo s kalcijumom? To je ono osnovno pitanje kada kažete isključite mlečne proizvode, jer to je izvor kalcijuma. Otkuda kravi kalcijuma za njenu masu, za njenu telo koje je 800 kg? Dobro. Kad ne pije mleko. Otkuda kravi kalcijuma, ne samo da tu njenu ogromnu masu, nego svakog dana izvozi kalcijum kroz mleko i dajući na mleko, dobro, a opet ne pije mleko. Glavni izvori kalcijuma jesu biljne namirnice, zeleniš, koštunjavo voće. Pase zeleno, da. Tako je, pase zeleno. Znači, zeleno, zelje, orašasti plodovi, celozrno žitarica i još više mahunarke, susam, bundevine semenke, lan, to su bogati izvori kalcijuma. E sada, doktore, ovdje piše kefir, jogurt i kiselo mleko. Je li to znači da ovi, kako da kažem, fermentisani mlečni proizvodi podstiču smanjenje kiselosti organizma? Tako je. Da vidimo šta kaže nova grafika, koje su to dobrobiti ove alkalne ishrane. Dakle, da jedete dosta svežeg voća, je li tako, i povrća, da se jedu semenke, da se jede oraš, da se piju čajevi, začinsko bilje da se koristi i desit će se sledeće. Kaže, povećanje hormona rasta, poboljšanje odnosa natrijuma i kalijuma i povećanje koncentracije magnezijuma u ćeliji. Hormon rasta, ajde, to je najlakše da razumemo. Da, nećemo porasti, jel? Tako, treba nam da bi rastili, razvijali se u detinjstvu i u pubertetu. Dobro. Ali nama koji smo izašli iz puberteta, treba također hormon rasta. Zašto? Da bi se organizam regenerisao, obnovio, osvežio i podmladio. Ako nema dovoljno hormona rasta, regeneracija, obnova organizma će biti mnogo teža i usporena. Brže ćemo stariti i izgubit ćemo mladalačku energiju i snagu. A što kažete, zašto je važno poboljšanje odnosa natrijuma i kalijuma? Osetili to čovek uopšte kad se desi? Savremeni stil ishrane je doveo do toga da mnogo više natrijuma ima u hrani nego kalijuma, što nije dobro. Jeste, i onda skokovi pritiska. Tako je. Kada kažemo povećanje koncentracije magnezijuma u ćeliji, šta to znači? Jel to znači da ćemo biti odmorni, da nas neće boleti glava, da nećemo imati grčeve u mišićima ili je to nešto drugo? To, odlično. To što ste rekli, upravo to znači, magnezijum aktivira vitamin D, a vitamin D je ta supstanca koja aktivira naše imunološke ćelije. Mi imamo imunitet, mi imamo sposobnost da stvaramo antitela i tome slično, ali taj imunitet se uključuje kada ga aktivira vitamin D. A da bi se vitamin D aktivirao, mora da tu bude prisutan magnezijum. E sad, doktore, došli smo do priče o postu. Sada će nam se ispisati koje su to česte zablude u vezi sa postom, ali kada kažemo post, mnogo se greši. Dakle, postna hrana nužno ne mora biti zdrava hrana. Šta znači
pravilan post. Dakle, onaj post koji donosi neku dobrobit organizmu, a ne štetu. Post je nešto što je izuzetno značajno za naše zdravlje. Osoba koja posti treba za doručak da unosi voće, integralne žitarice i orašaste plodove. Po meni najbolje bademi da budu tu. Dobro. 15 do 20 badema osobe ženskog pola, muškarci mogu 20 do 30. I da idu integralne žitarice, mogu biljna mlijeka, bademovo mlijeko je izuzetno zdravo i neka druga... Susamovo ima, da, ima kokosovo, tako ima raznih varijanta. Tako je. I to je doručak. Dobro. Ako, kad ruča, za ručak treba da uzima obavezno salatu i to salatu na početku ručka da bi ona stimulisala lučenje enzima i olakšala lakše varenje. Salata hrane. Kao predjelo. Tako je. A posle salate treba dolaze pre svega mahunarke, krompir, znači žitarice, mahunarke. Grašak, sočivo, pasulj. Boranija. Lebleblija. Dobro. Kikiriki. Soja ako nije genetski modifikovana. Dobro. Pečurke. Dobro. Razne vrste. Zatim kupus, keljkar, fiol, brokoli, prokelj, krompir. Sa, normalno, u kombinaciji sa žitaricama, to treba, iz tog treba napraviti. I lepše da bude to sve čorbasto. Tako je. I to, od tog treba napraviti ručak. Dobro. Večera, najbolje ništa. Dobro. A ako neko već hoće da večera, ta večera treba bude što ranije i što lakša. E sada da prođemo ove česte zablude u vezi sa postom. Kaže, postna hrana ne goji, onaj ko posti uvek je gladan, ko posti sigurno će smršati, oni koji poste uvek su umorni i nemaju energije i imunitet slabi tokom posta. Šta vi imate da kažete na sve ove zablude? Jesu li ovo zablude da, ako se pravilno posti? Da, ako se pravilno posti, ovo su... velike, velike zablude. Jel tako? Da. Ova zabluda u vezi sa slabljenjem imuniteta, da nam kažete, kako je stanje imuniteta ako se posti pravilno, onako kako ste nam rekli? Znači, antioksidanti dobro. I drugi brojni imunostimulatori su skoro isključivo biljnog porekla. Nasuprot tome, zasićene masne kiseline i životinski proteini koji se teško vare, oni koče naš imunitet ili oduzimaju energiju za varenje koje bi trebala da se uključi u stimulaciju našeg imuniteta. Jasno. Dakle, nije stanje imuniteta lošije, nego je čak i bolje tako posle je, posta. Tako je. E, ovo nam je povod da pogledamo i poslednju grafiku, a to je kakve dobrobiti donosi redovan post. I kaže, čišćenje organizma, produženje životnog veka, prevencija i terapija savremenih bolesti, poboljšanje stanja imuniteta, pozitivan uticaj na emocije i mentalne procese i uticaj na duhovnost čoveka. Da li je sve ovo što ovde piše naučno dokazano? Svakako. Svaka od ovih teza? Tako je. E sad ovde kaže prevencija, terapija savremenih bolesti. Kojih bolesti? Na što se ovde misli kad kažemo savremene bolesti? Šta je to? Kardiovaskularna problematika, dijabetes? Ljudi najviše umiru zbog bolesti srca i krvnih sudova. Oko 60% stanovništva umire zbog tih bolesti. Tu su karcinomi. Da, znači post poboljšava. Deluje preventivno i terapijski znači, na ove kardiovaskularne bolesti. Odnosno hrana koja se nalazi u postu. To je dokazano. Također na maligne bolesti, na šećernu bolest, na insulinsku rezistenciju. I možemo reći sve savremene bolesti. Na sve savremene bolesti preventivno deluje post, odnosno hrana koja se unosi za vreme posta. Ja ću vas jednostavno pitati, hoće li osoba koja posti biti manje nervozna, hoće li biti manje pod stresom, hoće li se osjećati srećnije? Da, svakako. Osjećaće se srećnije, čistije i stvorit će se povoljni uslovi za ono što je najuzvišenije kod čoveka, a to je njegova duhovna sfera. A pokazano je da duhovnost utiče mnogo više na zdravlje nego što smo mislili da možda predstavlja najznačajniji faktor. Kaže jedno istraživanje je pokazalo, a to se tiče duhovnosti, da na dugovečnost najviše utiče ljudska dobrota. Darodavci žive duže nego oni koji čekaju i primaju poklone. A to je stvar duhovnosti. Divna informacija. Doktore, mnogo vam hvala na svim informacijama.
Oprostite. Zadovoljstvo je bilo. Oprostite ako smo vas malo umorili, ali zovemo vas ponovo da nam dođete. Vidimo se brzo. Odlični dinamiku ste mi napravili. Hvala vam mnogo. Hvala. Čuli ste mnogo interesantnih informacija. Poslušajte pametne savete. A nama se bliži kraj današnjeg druženja. Ispraćamo vas iz još jedne RTS ordinacije u nadi da smo vas i ove nedelje podstakli da brinete o svom zdravlju, da se ne plašite lekara i stvari uzmete u svoje ruke. Ako budete nestrpljivi do novog druženja, pratite nas i gledajte na našem YouTube kanalu RTS ordinacija, gde su sve emitovane emisije, pa i ova današnja. Naravno, i pišite nam vaše predloge na mail adresu koju ćete videti u dnu ekrana. Želimo vam mirnu i uspešnu predstojeću radnu nedelju. Svako dobro! Thank you.